Novac za unapređenje takozvane BID zone, odnosno Niške varoši, obezbeđuje se celokupnim naplaćenim iznosom komunalne takse tamošnjih privatnika, koja je za taj deo grada uvećana 20% i iznosom od pola miliona dinara godišnje koji izdvaja grad. Menadžer Niške varoši Vladimir Veličković kaže da će upravni odbor udruženja ostati pri stavu da je za poslovanje u ovoj godini neophodno 5 miliona dinara, jer grad u 2016. i 2017. godini udruženju nije preneo celokupan iznos naplaćene komunalne takse, iako je to bio dužan da učini. Mi ćemo ostati, imamo više razloga za to, prvenstveno zato što je u 2016. godini prebačeno 500.000 dinara, a te godine smo trebali da dobijemo 4 milioni 900.000 dinara. 2017. godine je budžet komunalna taksa bila naplaćena u visini od nekih 3,5 miliona dinara, a nama je prebačeno 1 milioni 700.000 dinara. Tako da za svaku godinu iza, a da ne idemo nadalje unazad, je BID zona uskraćena za novac koji prema ugovoru koji se grad obavezao nije ispunjavao. Na poslednjoj sednici gradskog veća, podsećamo, zamenik gradonačelnika Miloš Banđur zamerio je što udruženje nije predvidelo iznos sopstvenog učešća u programu za ovu godinu i što grad treba da izdvoji sve više novca. Meni je nelogično da grad iz godine u godinu izdvaja sve veća sredstva, budžetska i čisto budžetska, i daje ih u ruke jednom privatnom poslovnom udruženju da on određuje kako će ta sredstva da troši. Zamenik gradonačelnika takođe je rekao da je prvobitna ideja o funkcionisanju udruženja Niška varoš izvitoperena, jer budžetskim sredstvima ne treba u toj meri finansirati udruženje poslodavaca koje ostvaruje profit od lokala u Kazandžijskom Sokačetu. On je rekao i da novcem grada, osim radova na poboljšanju komunalne infrastrukture, ne treba finansirati i manifestacije poput prošlogodišnje ulice Otvorenog srca. U udruženju, međutim, misle drugačije. To je prema dugoročnim planovima i prema onome kako je i zamišljenja BID zona u Srbiji. Dakle, javne manifestacije, bolje uređenje, veća bezbednost. Suprotno zameniku gradonačelnika Milošu Banđuru, menadžer Niške varoši smatra da prenetim novcem treba finansirati i čišćenje snega u tom delu grada. Upravo to spajamo sa pričom o komunalnom uređenju boljem i povećanom, gde da li će da se čisti sama ulica ili sneg, bitno je da bude više uređeno od drugih delova grada. Što se tiče kritike i da je udruženje prošle godine angažovalo agenciju za sopstveno, a ne za reklamiranje sadržaja Niške varoši, Veličković objašnjava da je to neodvojivo i da je ideja bila upravo propagiranje sadržaja koje ova gradska zona nudi. Većnik zadužen za privredu i lokalni ekonomski razvoj Mihajlo Zdravković, koji je također glasao za povlačenje ove tačke, nije ni danas želeo da komentariše program udruženja za ovu godinu, ističući da će sve biti jasnije na narednom zasedanju gradskog veća, kada bi sporni program trebalo ponovo da se nađe na dnevnom redu.